I mama, što nećeš da pričaš? Da. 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 Aha. Aha. Jo. Da. Aha. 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 Odrastao. O da. Pa jeste, ali dobro, ne znam. Da. Da. Pa to je dobro. Aha. Da. Da. Vidjela sam odmah kad je on večeriša stavio. O da. O stalno tamo, da, uveče tako kad nemam šta da radim, ja sam na Facebooku, uđem tako pregledam, imam tu neke drugarice što... Aha, jeste. Pa nemam, no to su možda neki više prijatelji, ja kažem tako, kažem da kako se zove. Kad me mene neka mrzna uhvati nešto uzme, pola to obriše. I oni opet i ovo na novo šalje zahtjeve. Pa tu su pola od tih prijatelja, to više. A imam iskrenih prijatelja stvarno imam na Facebooku, prošlo si i dopisujem sa njima, a poli ne znam. To je lepa stvar. Aha, ja sam odmah sam je ukapirala. Po prezimenu. Aha. Da. Aha. Mnogo je lepo. Poslušao? Dobro, pa dobro.
Da. Da. Aha.